krenuli, izgubili smo pola sata, možda malo više, ne znamo tačno kad smo stali. Neki auto izgore uz put, ali evo, krećemo se napokon. Nije, nego, ne mogu da ne mogu, a da me ne podsjetiš na ovu emisiju Satnik. Što sam sad rekla? Pa izveštavaš ove saobraćaje. Pa rekla sam da smo zastali u 98 km od Stokholma. Evo, imamo još neki sat vremena vožnje. Zezaju me da sam kao emisija Sat, da sve izvešta. Pa dobro, kad smo putovali, pa šta hoćeš, možda neki ljudi koji gledaju moj vlog, kad smo putovali na more ili negde, možda im dobro značilo da vide gde šta ima. Pa šta? Sam vi mene zezajte. Ja bar snimam, šta vi radite, ništa. A posle da, kad se sve gledaju, slike, sve što sam snimala, da ja ne snimam, ništa ne bi imali. Tako da, ja ću i dalje da izveštavam, baš me briga.